Zdravo ljudi, ja sam sve upravo spremila. Danas nam je drugarici rođendan i dogovorili smo se da napravimo jedno malo iznenađenje. Evo da spremim torbu i silazim. Sad će doći drugarica po mene pa idemo. Vodim vas sa sobom. Snimit ću vam ovako par kadrova. Kupili smo ovako 3 buketa pa ćemo sad iskombinovati jedan da napravimo da bude baš lijep. Prvo smo mislili da okitimo kuću u kojoj ona živi, no međutim kao što vidite ključ nam nije radio, tako da smo se prebacili na drugu lokaciju. I evo u putu smo puhale balone kako bi sve stigle da ona ne bi skontala. Od ostatka jagoda ću da napravim džem. Ne znam koliko mi je ostalo, eto iskoristila sam za kolač. Jeli smo i eto rekao ovo sad oprala sam pa samo ću ovako gore povrhu da očistim i siječem. Evo sad sam isickala, sad ću otprilike da dam jednu čašu šećera. Dovoljno je jer su jagode onako slatke. Izmiješat ću, zatvoriti i ostaviti tako da stoji par sati. Pa ću onda da prebacim u širu.
Evo, završila sam sa džemom. Vidjeli ste kako izgleda, mi ne volimo ni da je prerijetko ni pregusto, ovo još dok se ohladi ono će se stisnuti. Sada ću napuniti tegle, zatvorim ih. Mislila sam bit će dovoljno ove 3 teglice, ali evo morala sam oprati još jedno. Ja mislim da ova jedna tegla 250 grama, tako nekako, ne znam točno. Bitno je da sipate vrelo u čiste suhe tegle, zatvorite i ostavite tako preko noći i ono će se pasterizovati, odnosno zatvori se hermetički. Uzmete neku krpu ili čaršaf i sada ovu teglu zatvorite i okrenite ovako naopako i to je to. Fino motate i ostavite ovako preko noći. Ovdje gdje sam počupala luk, sad ću poslije to zelenu salatu.
sve ću ovako istresti pa ću onda to poslije rasaditi kako bude narasla. Jer ovdje je miks ove salate. Ovo bilo mi je ostalo, nisam sve povadila od luka. Sad ću samo to da povadim i zaliti i više tamo na onom 7 do 12 dana klijanja.